čega, zato što ja idem. Rekao bih da je to problem. Pa ne znam zbog čega, ja koliko znam, Luna nije ljubomorna na mene, ona tako rekla. Pa ne znam, ja imam tu tendenciju da verujem ljudima, tako da sam verovala i njoj kad je rekao da nije ljubomorna na mene. Ne znam, znam zašto, što je problem ako ide sa mnom. Oni se vole za nešto, što sam ja problem. Tako da, ali dobro, ne razumem. Možda je nešto drugo problem, možda nisam ja. Kristina. Raduje me. Obožavam Amity Show, obožavam Ognjena, volim kad dođe da intervjuiše kad smo u pubu. Tako da bi mi bilo zadovoljstvo da, da učestvujem, ali Sada ti je zvanično upućen poziv. Hvala.